Evanđelje po Mateju, 19. glava. Kada je Isus završio ove besede, napustio je Galileju i došao u oblast Judeje, s druge strane Jordana. Pratilo ga je veliko mnoštvo naroda. On je onda izlečio bolesne u narodu. Tada mu pristupiše neki fariseji s namjerom da ga iskušaju. Rekoše mu, da li je dopušteno čovjeku da se razvede od svoje žene iz bilo kakvog razloga? Isus odgovori, zar niste čitali da je stvoritelj u početku stvorio muško i žensko? Uz to je rekao, stoga će čovjek ostaviti svoga oca i svoju majku, te se priljubiti uz svoju ženu, pa će dvoje biti jedno telo. Tako nisu više dvoje, nego jedno telo. Dakle, što je Bog sastavio, čovjek da ne rastavlja. A oni mu rekoše, zašto je onda Mojsije zapovedio da muž da svojoj ženi potvrdu o razvodu braka kada se od nje razvodi? Isus im odgovori, Mojsije vam je zbog tvrdoće vašeg srca dopustio da se razvodite od svojih žena. Ipak, u početku nije bilo ovako. A ja vam kažem, ko se razvede od svoje žene, osim zbog njenog bluda i oženi se drugom, taj čini preljubu. Tada mu rekoše njegovi učenici, ako tako stoje stvari između muže i žene, onda je bolje ne ženiti se. Isus im odgovori, ne mogu to svi razumeti, nego samo oni kojima je dano. Ima naime nesposobnih za brak, jer su rođeni sa telesnom manom. Ima opet i takvih koji su nesposobni za brak, jer su ih ljudi osakatili. A ima i takvih koji su sami sebe lišili bračnog života zbog carstva nebeskog. Ko može da prihvati, neka prihvati. Tada su mu doveli decu da bi položio ruke na njih i pomolio se za njih, ali su im učenici branili. Isus reče, pustite decu i ne sprečavajte ih da dolaze k meni, jer takvima pripada carstvo nebesko. Isus položi ruke na njih, pa ode odande. U tomu pristupi neki čovjek i reče, učitelju, kakvo dobro treba da činim da bih imao večni život? Isus mu odgovori, zašto me pitaš šta je dobro? Samo je jedan dobar. Ako hoćeš da uđeš u život, drži zapovesti. Čovjek ga upita, a ko je? Isus mu odgovori, ne ubij, ne čini preljube, ne kradi, ne svedoči lažno. Poštuj svoga oca i majku i voli bližnjega svoga kao samoga sebe. Mladić mu reče, sve sam to izvršavao, šta mi još nedostaje? Isus mu odgovori, ako hoćeš da budeš savršen, onda idi i prodaj sve što imaš pa razdeli to siromasima i imat ćeš blago na nebesima. Onda dođi i sledi me. Kada je to mladić čuo, otišao je žalostan jer je imao veliki imetak. Isus reče svojim učenicima, zaista vam kažem da je bogatašu teško ući u carstvo nebesko. Još vam kažem da je lakše kamili da prođe kroz iglene uši nego bogatašu da uđe u carstvo Božije. Kada su učenici čuli ovo, zapanjiše se i rekoše, ko se onda može spasiti? Isus ih pogleda pa im reče, za ljude je ovo nemoguće, ali je za Boga sve moguće. Tada mu Petar reče, evo, mi smo sve ostavili i krenuli za tobom. Šta ćemo dakle dobiti za to? A Isus im reče, zaista vam kažem, dolazi dan sveopšte obnove kada će Sin Čovečiji sesti na presto svoje slave. Tada ćete vi koji me sledite i sami sesti na 12 prestola i suditi nad 12 plemena Izraeljevih. I svako ko zbog mene ostavi kuće ili braću, ili sestre, ili oca, ili majku, ili ženu, ili decu, ili njive, primit će stostruko i baštinit će večni život. Ali će mnogi prvi biti poslednji i poslednji prvi.